Pozdrav ljudi! Igramo danas Roblox, Traitor Trouble i ono Minecraft preživljavanje nećemo više snimati zato što preseljavali smo se pa nam je otišlo na mape jer sam ja jednom bio izbrisao Minecraft, nije htjeo. Uglavnom znači snimat ćemo novo i to skloni jedna, sa mnom je naravno Edna i skloni igramo. S nama je naravno Edna i ne smiješ gledat. Pošto smo u jednoj sobi zato što u njenoj sobi nema internet jer slaba je konekcija, Edna sad ne priča, treba da priča. Dobro. Idemo. Sada. Ja mislim da si ti izdajica. Ja šta sam? Bila. Apulila sam. Ko je sad traitor? Ovo je kon traitor. Ubio sam traitora! Ubio sam traitora! Ja sam sama od početka. Ne! Malo pasio, nisam znala djec. Crko sam. Mene je glupo kad ja tebe čujem odavde na slušalcama i odatle. To je baš glupo. Pošto? Šta da se mora? Šta da se mora? Da gledam ovog. Ovo je ukusna čokolada. Gledat ću. Ko je pobjedio? Evo! Jedan. Pa da, zato sam pobjedila. Tvoj tim je pobjedio. Ljudi, možda budemo često snimali ovaj Roblox. Ne. Ljudi, ako ste da snimam Hunger Games, napišite dole u komentaru. I snimat ću isto The Bridges, ali ne na Mineplex-u. Zato što nemam premium account, a ja znam server sa Bridges, ali nije isti kao na Mineplex-u. Ovo je čokolada ukusna. Čokolada od jagode. Ljudi, jedem najukusniju čokoladu na svijetu. Ja ne koliko nas ima. A tamo ima, kod nas ima. Ima ih jedan. Pa ovaj će igrat. Ovaj će igrat. Jesi sta brodađer. Vidio sam šta si. I ja sam istajica na početka. A više pravo, ljudi kad umre jedna, sljedeću rundu će ona da okrene svoj laptop da se ne vidi šta je šta, ko je ko. Mrtva ja uva svog. A što pucaš na random? Pa ne znam, i prazna mi baterija. Bravo. Id popunjač. A skin slušalice. Dobro ljudi, jedna ide popunjač, bi nastavljano, ja sam traitor. Što nas je traitora? Dosta. Dakle, ubio sam na testiva, super. Ova žena je opasna, ima najjači gun na svijetu. Ne, odletio sam. Ode ona u zaborav. Multi-kill. Dobro. Idemo sada tražimo druge ljude. Moja dvojica traitora. Ja mislim da je neko dole. Moramo pretražit. Idemo. Pištolj u ruke. Reloadam. Ne može sada se reloadam. Tako je! I mora se sakrijem, sad će me neko ubiti, sad me mogu ubiti oni moji traitori. Ljudi, pobjedo! Okej. Sad bi trebalo da biramo mapu.
Jedni se isključio laptop. Jedna sad ima još malo laptop. Imaće ona kompjuter. Ne govori. Imaće ona kompjuter, ali joj je na popravci. A što ti pišeš kad te niko ne čuje? Dobro. Traitor ovdje. Šta ću ti ja? Neću. Ljudi, sad smo innocent. Što se tiče Hunger Gamesa, možete mi predložiti neki dobar server. Šta bi ovo? Dobro, ovo je neki bug. Ljudi, to je to za ovu epizodu. Vidjet ćemo se ponovo u sljedećoj epizodi. Poz!